Želela bih ovom prilikom da se priključim jednoj akciji koja je trenutno veoma važna, a to je akcija Stop nasilju na društvenim mrežama i to je jedan trenutno, čini mi se, gorući problem kako kod nas, tako i u svetu. Ja sam u javnom poslu već nekih 20 godina i priznajem da sam se nagledala stvarno svega i svačega što se tiče toga. I u moje vreme kada sam ja počinjala nije bilo društvenih mreža i mi smo nekako bili spašeni svega toga. Međutim, današnja deca zaista imaju sa čim da se bore. Ono što sam ja uspela da shvatim za ovih eto 20 godina je da ljudi koji maltretiraju one na društvenim mrežama, koji pišu loše komentare, su uglavnom ipak ona lošija fela ljudi, što bih ja rekla, i to je zaista tako bez jednog izuzetka. Ne znam ni jednu osobu za koju smatram da je uspešna i zadovoljna svojim životom koja se bavi takvim stvarima. Zaista ne znam. Mislim da mi na taj način treba da uzvratimo jedan udarac i da shvatimo i da nekako informišemo ljude da svi oni koji se bave time, koji se kriju iza svojih računara, iza svojih telefona, u pravom životu, a ne ovom virtuelnom, su zaista jedni neuspešni ljudi. Naravno, ne mislim samo ni na poslovne uspehe, mislim na bilo koji uspeh koji postoji, koji se može smatrati uspehom. Zato mlada deca danas treba da razmišljaju o tome i da znaju da ako su već u ovom poslu, znači da su oni ipak nešto uspeli, da su se borili i trudili, a ovi drugi jedino što umeju je, eto, da sede iza tih računara istih i samo da uništavaju drugim ljudima živote. Nadam se da će se ovaj problem uskoro rešiti i iz sveg srca to želim i zato jedno veliko stop nasilju.